Daddy. Ajde, dok što uzmi makarina. Ajde, nemoj da nisi to pojela. Ako me voliš, moraš. Znaj kao ćeš da ti ispržim belo meso. A, gume. I prase i jagnje. Juče trčalo. Živeli, zete. Živeli. Komši, ajdine. Živeli. Bato, pazi rupa.
Gde ti muž? Ne znam, Jovana. A možda je žensko? Ste šetali danas? Jok. Hoće da dođu Milan i Cana da vode ovo dete više. Na glavu mi se popeo. Jok. Usro se. Sad ga okupam. Baksus. Ovaj parfum. Mnogo jak. Već mi se piški. Šef, ti ljopac, reći se, baš te briga. I gledaj da ne ideš u konju, čučavci. Nisi bio?
kuhinom, piletu da kažem, tiše malo tamo. Za Ujkino pile, muzika tuš! Za Ujkino pile i svoju sestricu, moj sin Milan Petrović iz Beča. Evo ga teča! Iz Beča šalje jedan poklon, veliko srce svojoj sestri za rođendan. Evo ga. Izvoli. To da nosiš kuće, ti ne pojedu ovi gosti sve. Na. Muzika, kolo! Jedi govna što sam kljujna. Maloj Milici, samo od njenog tata Radeta, za 18. rođendan. Stani i bar vodom.
Pliros. Diši, pa sad, diši. Cano! Cano! Hođi! Nemam cigare. Imam kafu. Imam čvarke. Danas pijem samo vodu. Ostavi mi tri komada. Više vidi noge na što mi liče. Te maznu skoro neko. I oko, zato i ne brijem. Skini bre danas. Savila bi pitu. Imam stari sir. Ne mogu ja, samo krompirušu.
Post je. Baš bi negde da odem da zapalim sveću. Želeo sam se. Imaš ti ženu da metneš. Maca ljuti. Je li da te pitam što ne jebeš ženu živ ti ja? Pokušao da zatrudni, nja važa. Nije to to, živ mi ti. Duša me dule, kusičica mamina. Majku, pomiluj majku. Pomiluj, pomozi, majko. Ja sam mogla da mu dam da pije, nego ne. Stavila sam flašicu pored, a da ne može da je dovati. Nervirao me. Mislila sam da završim da presvučem, pa sam mirna dok pijem. Da gledam program. Nisam videla kad je krenuo da dovati. Krenula sam se, otišla do ormana. To je 3 metra. 2, nema 3. I onda nema. Hvatao je flašicu i ripio s desne strane. Jeli, kad vidiš decu, šta pomisliš? Ne gledam ja decu. Volim decu. Mislim, zgazila bi.
prazne budale kurve rodile živa im deca. Jel Dule tu Bog pomogao? Pomaži. Služi. Sano! Uđi. Ovo je radi u restoranu. Šta je ovo? Probaj pa vidi. Posno je. Fino je. Znaš šta mu fali? Šta? Aren. Ma jak. Sve ima. Ima i kolači. Posni su. Vidi. Pa još. Ne mogu ni da se otrujem. To se tako sipa. Ti znaš. Ne da Bog da se zadavio.
Šta li ovaj radi po ceo dan da mi je znati? Bolje da ne znaš. Dođi da ti dan kolač. Si ti mesil? Jesam, više puta. Ideš, a? Što si dosadan zato. Uđi. E. Nešto si mi cijele nervozan. Se opustiš malo? Pusti. Drug si mi, znaš. Zahvalan sam ti. Zašto, bre? Niko me, bre, ne sluša. Ti si, bre, dasa. Nije mi ni doček. To ti sve bes. Misliš? Curi mi bojler. Daj mi 200 praški. Juhor ili karniks? Karniks. Čekaj, bre, nemoj krajku da mi daješ. Hoću nešto od sredine, neću krajku. Ovo je karniks, rekla si karniks. Daj ono drugo. Šta radim sad s ovim? Je li da te pitam? Šta je? Sti nešto ljuta? Nisam, rekla si karniks. Je li da te pitam? Ovo ti juhor. Sti luda. Evo ti. Juhor. Sti luda. Je li juhor 200 grama? E, sad neću. Zovi šefa. Nije tu. Zovi bre šefa. Sram te bilo, kvočko jedna. Gada jedan. Ja za svoje pare da uzimam krajku. Ti jedi krajku i tvoja deca. Je li imaš ti decu, crkla, da bog da? Jo, baci tu žvaku, gade gadni. Ti ćeš meni da daješ krajku. Mrš, mrš, mrš. Pile moje malo. Ujnim lepi dečko. Thank you.
Pazi. Ne može čovjek da dozvoli da ne bude u formi. Možda dok hoćeš možda prsa. Pa ne, može tako. E, svaki dan, malo po malo treba da se istežeš. I da hodaš. Ljudi smo. A? Treba se hoda. Bude na vazduhu. Tiši joj malo, viš da baba spava. Bila trodonu, bila je leđa. Idi gore. Milice! Došao Šale, Milice! Se razbolao? Ko, ja? Dan danas mogu sednem na bicikl. Odem 100 km ako hoću negde, sednem, popijem kiselu vodu, pogledam šta ima i vratim se kući. Može čovjek šta hoće. Kaže čovjek sebi, završit ću školu i završi školu. Kaže čovjek sebi, ja mogu više i uradi sve. Milice, gledaj lepo ko čovjek. Lepo. Da se potuljavaš. Rad, što ne uđeš u kuću nego me praviš na budalu? Ja sam mokra. Jebem ti život, da ti jebem! Od rođendana ona piše u gaće. Ja ne znam šta je to. To je da poludiš! Da poludiš! Pa to? Šta je? Pa da je vodimo u crkvu. Da se pomolim. Šta će ti to kanije da piše stalno u isto vreme? Ne moraš ti, bata i ja ćemo da je vodim. Hajde ćemo. Kad idete vi, idem i ja. Evo. Tri puta je danas pišala u gaće i tri puta puštala u sisivač. Rade, dođi nešto ti pokažem. Dođi da vidiš nešto. Doći. Krvavu ti, majku, jeme. A? A.
Mačkice? Moram ruke da namažem. Propale mi ruke. Lepo izgledaš. Ovaj nije pravi. Pravi. Nije. Imala sam baš taj i to pravi. Maco! Molim. Ne dođem ja drugi put, pošto si sad ljuta. Nešto za jelo? Možeš mi ispržiš jaja, pa malo sira, pa malo viršle, pa malo intimnije odnosi. Ne treba meni mnogo. Šta ti radi žena? Uživa. Moja žena uživa, to sam im omogućio. Htela je da se uda, baš je htela. Htela je da rodi dete, ja sam rekao ti dete ima da uživate. Onda ne može da rodi dete, uživa. Radila je malo, ne ide, je mnogo osjetljiva, sad se opet zaposlila, opet će napusti, jebi ga. Uživa sad. Jel se jebava ona sa strane, a? Macu, ljubavi, ne ljutim se ja na te priče. I šta ako se jebava? Mislim, ja čisto sumnjam, ali ako se jebava, šta ja tu da radim, da je zašijem? Ljuta si, bre, jako sunčan dan. Aj, jel ovuša? Nema ništa gore od toga. Treba da se molite za dete. U Boga da verujete. Thank you.
Ovo se ne slaže. Slaže se, sino, slaže se. Vidi, evo ti ga ovdje, ima suho mjesto, to prva liga. Dragane, hajde vamo. Neka se časte, deca, vamo. Pazi, teško je, ne nateži se. Profesorka, da mi dođete oko dva, molim vas, dok je topla jagnjetina. Znaš šta, ima sač, ima kapama, mora se jede dok je to. Eto, imam tri torte za maturante, jednu tortu za profesorski kadar. Profesorke drže do linije, koliko vidim, pa zato. Imamo i neki viski ekstra deluks, neki ne znam nija kako se zove, ima neko vino specijalno i tako, čuda, muda, svašta. Svašta ima. Ajmo, ljudi, ajmo! Hoćeš kući da se malo osvežiš? Majok, nije potrebno. Jesu ti to sve stvari? To je to. Kupit će ti sestra da se picneš. Jesi sad došao skroz? Moram odmah ti kažem. Đorđe. Uslovno dobio za ono, hvala Bogu. Našu posao. E, pusti ti tu priču. Ko gleda pečenje, krvavu vam majku jebem! Eto. Uvek si htjela da budeš pevaljka. Samo ti mi nisi dao. Jesi dobro? Ne. Daće Bog. Misliš? Znam. Misliš nekad na žene? Ne. Lažeš. Nađe se posao. Nema kada se misli. Tvojica su od mene otišla nam u drugu ligu. Lutke moje. Sad mi se smeju. Dala do budale. Pijači mleka, pičkice. Lopov. Mogu sam i ja da kradem.
Vidi ga. Žali može. Ej. Kad si stigo? Hm? Evo. Ej. Ha? Jesi našao posao? Ajde, ti mnogo se opterećuješ. Uživaj. Popi nešto. Mislim, ako smeš. Pitam. Nema posla. Ne pitam te da li ima posla, nego da li ti radiš. Đurđe, idi jedi dok još ima jagnjetina. Znaš kako je, nema asna uopšte. Imaš tortu. Toš! Milice, sine, dođi kod majke, dođi. Švarcvaldska torta od Krešanja! Za 12 osoba! 200 grama šećera, 8 žumanaca, jedno celo jaje, tuš! 100 grama biskvita, 100 grama badema, 50 grama kakao, samo lupanih belanaca, tuš! 400 grama Krešanja bez koštica, Vanila! Ne mogu se setim da me jebiš. Trešnjevača i bela čokolada! Tuš! Nema tepih. Pa nema. Gde da stanem nogom? Tu stani. Nemoj to više nikada da ti se desi. Tebi će da dođe muž, imaćeš muža i izrodit ćeš decu i ne smije niko da te vidi tako. U redu? Neću. Nemoj više ovo da nosiš. Kupila mi mama. To nije dobro. Neću.
Ovde ti razcvetalo. Uf, što bi još jedno da rodim? Beži bre, matora si. Dosta jedno ovakvo. Milice! Sine! Aj pokaži predstavu za Uskrs. Srce moje tužno, do smrti tužno, stani ovde i bdi. Ko će meni da da časnog muža i zdravu decu? Ja ću da ti dam! Ko će meni da vrati moju kuću? Ja ću da ti dam! Videla sam ja takve kao što si ti i ništa ti ne verujem. Ako nešto možeš, nek se rodim ponovo. Nećeš se roditi! Onda me nije briga. Mene jeste. Ko si ti? Ja sam onaj što te voli. Ja imam osjećaj da nisu čisti čaršavi. A jebi ga sve ću se. Ima negdje da idemo gde je lepo. Aj sad kao nema veze. Kao da se ne računa, a sledeći put idemo gde je lepo. Ima jedno mesto. Ono mi je teško palo što smo jeli. Sljedeći put ima da jedeš lepo. Kada ćete svoju kući? Nemam pojma. Za pola sata. U sedam rekao da će ja se čiste. Morala sam posteljinu da menjam cveće da stavim u vazu. Hoće cveće da joj tupne. Sram te bilo, Vojna. Ti odmori malo, majmunko.
Ne smeš kući u Dujkice. Samo da se malo iskulira. Da se središ, živena mala. Ajde. Ajde, ajde. Ume, bre, pa jedi nešto. Ne mogu, stvarno. A jeli, možeš ti da konješ? Mislim, jesi radio to nekako? Gledao sam. Znaš šta, nije neka mudrost, ali je zanat. Ne može svako. Znaš, ne valja životinja se muči. Znam to. Dobro. Sa dva, bre. Odlično. Pa šta je ovo? Dobro je ovako. Šta je bre ovo? Što bre ovako sve? Što sve bre ovako? Neka, kume. Neka. Ajde, bre, skloni se. Skloni se kad ti kažem. Nisam se ni jednom upišala. Bravo. Ima jedan što će da mi bude muž. Ma da vidim ja nje. Tamo na interakciji, svake subote od 12 do 2, cara duša na broj 15, ponovi. Cara duša na 15 od 12 do 2. 15. Ponovi. Cara duša na 15.
E, nešto sam razmišljao. Čuješ? Nešto sam razmišljao. Reci, majke ti, šta si razmišljao? Treba da se oženim. Treba. Ali moram da nađem nešto čisto. Lupetaš. Stvari su jednostavne. Nađe ženu, uzmeš je, štitiš, ona rodi, ti štitiš potomstvo. To je to. Odlično. Dok? Evo, samo još malo, izdržite još malo. Odlično. Odlično. Vujko, je snimaju nas za film? Koji film? Dobar dan. Pa ja radim kaste za statiste za jednu američku seriju. Aha. Da. O čemu se radi? Pa mnogo me pitate, a hoćete vi? A da pređemo na ti. Važi. Hoćeš da se skineš? Odmah. Odmah. Ako moram. A nešto ti mnogo drhte ruke. Pa strašno sam umorna. Tu sam ja blizu. Mislim, skoro sam se vratila. Živjela sam 5 godina u centru s dečkom. I znaš šta, u centru je... mnogo je lepše. Život svuda. A stalno sam sama, znaš. Mislim, imam ja prijatelje. Samo nema niko love da dolazi ovamo taksijem zato što je ovo pizdi materi. Ne, ali sad ću da radim. Da radim. On me stalno sputava. Evo, to je njegov rad. Ja sam sigurna da ja sad mogu da napravim nešto bolje od njega. Sigurna sam u to. Jesi ti pravi muškarac? Mislim, izgledaš kao da si pravi muškarac. To je to. Tišina i snaga. Tu nema razgovora, ovo, ono, muzika. Snaga. Ja mogu da ti pipnem te žile na rukama? Hoćeš da se udaš za mene? Hoću više puta. Spavi. Hoćeš da se udaš za mene? Da ne budeš sama.
Jesi ti ozbiljen? Hoćeš? Mislim da treba da kreneš. Hoćeš? Da ili ne? Ti si lud. A šta je sad? Hoćeš ili nećeš? Ti si lud. Pa si ti žena ili nisi? Šta si ti? Imam neke pare. Hoćeš da idemo na klop? Dosadan si. Da li bi mogla bar malo da me voliš? Jok. A što? Što da te volim? Ko si ti? Mnogo si bre zla. Najela se gova na gaduru.
ti bilo lepo? Malo je bolelo. Me voliš? Naravno. Vidi. Mali mačići ovdje. Da ponesem? Ponesi. Da treba i mleka. Smrde. Ostavi onda. Milice, poljubi stup. Neću. Ako me voliš, Milice, poljubi stup. Ljubi stup, Milice. Zagrli ga. Trlje se. Trlje se ovako.
Ajmo mi. Mislim, dobro. Da. To nisi na poslu. Sad će ovo dete s tobom. Ima pita. A da pustiš to dete? Ništa, ja nju ne držim. Milice, hoćeš kući? Neću. Hoćeš sa mnom? Hoću. Eto. Uzmi majku im jebe. Uzmi majku im jebe. Znači, vraćate se na Kosovo? Da. Požuri ko kupusa, grožđe ko šljive. Tako je. Blagoslovi. Neki je sa srećom, čerko. Čekaj, a svadba? A laže sve to. Gadost. Idemo kao prvi čovjek i prva žena. Pa da. Bravo! Pričam ja. Neki je sa srećom! Nisu mogli daleko da odu. Što nisi jedna zvala kučko? Što nisi zvala čim si ih videla crkla, da Bog da? Joj, Milice, joj. Kučko si sama, kučko. Nema tvoj broj, zato što si mnogo fina. Ćuti! Zato što si mnogo fina! Pa zadavit ću te, ološu, jedan ubit ću te, mamu ti jebem, udavit ću te, jebem, ološu, jedan ubit ću te, mamu ti jebem, dođe, ti se skloni se oko jedna bre, lopovska, skloni se bre! Zato mi te možda budeš muško, mene da zadaviš, zano ko je ova baba, što će da me sada dođe? Jebem, beži bre, stavit ću te stoko, ološu! Olaš su jedan, majko, beži me odatle, bre, ti! Dođi! Siso!
mogu da ustanem. Bože me prosti, ne mogu da ustanem. To nisi bila u crkvi. Jok. Si plakala? Što? Što si ti kurva? Što su mi lepa jaja? Ne mogu na noge. Ajde.